Znaš kada prekinemo ovu tišinu, nismo se čuli skoro. Da. Dolazi Kolubara, ti si košarkaš koji igra dugo, znaš ih dobro i konstatacija malo pre razgovora s Markom da je, bez obzira na sve, ipak moranje se dobija kući. Da jeste, mislim, nama su u principu bitne da dobijamo te neke direktne konkurente za opstanak, pogotovo kući, tako da, eto, ajde, ovaj, da kažem, dolazi nam jedna iskusna ekipa Kolubara koja dugo igra zajedno, ali smatram da imamo sve uslove da igramo jednu dobru utakmicu kući da pobedimo. Ti znaš dobro, da li ima tu nešto posebno kod njih, svaka ekipa ima neki svoj adut, neki svoj kvalitet? Pa imaju, oni u principu imaju jedno, da kažem, 3-4 ekstra igrača, Simić, Vuletić, Šparović, to su neke udarne igre njihove i ovaj, na nama je da ih zustavimo i da ih svedemo na što manje poena. Dobro, mi imamo svoj adut, samo da krenete. Tako je, tako. Zdravstveno stanje je ipak nešto bolje sad. Pa jeste, do juče smo imali probleme, evo danas vidim da svi treniraju otprilike, sad vidjet ćemo kojim intenzitetom i kako, ali zbijamo redove, polako pripremamo se za petak. Račke, ovde na ovome piše koše za sreću. Ja ti želim koševe za pobedu u petak uveče. Hvala, hvala. Neka bude.